Zlatna Moruna je mesto koje na početku 20. veka imalo značajnu ulogu u organizovanju atentata koji je uticao na dalju budućnost Evrope u narednih 100 godina. Ove godine obeležavamo 100 godišnicu samog atentata i početka Prvog svetskog rata. Film Belle Epoque ili Poslednji valcer u Sarajevu predstavlja dešavanje u Sarajevu neposredno pred sam atentat iz ugla pionira filma kao umetnosti. Sam film je završen u poslednjoj deceniji 20. veka u trenutku kada nastaje nova budućnost zemlje koja se zvala SFRJ. Tonove poslednjeg valcera ekranizovao je reditelj Nikola Stojanovic, sa kojim pričamo o čudnoj sudbini filma Belle Epoque, koji predstavlja zvanično poslednji film Velike Jugoslavije. Profesore, za vas kažu da ste bukvalno odrasli uz bioskopske projekcije filmova i mene zanima da li ste tada u tami bioskopske sale gledali neki film koji vas je inspirisao da kasnije nastane Belle Epoque ili Poslednji valcer za Sarajevo. Što se tiče samog motiva atentata u Sarajevu, ja sam pre toga radio film Od zlata jabuka, upravo koji taj film obuhvata period 48. moj boravak u Beloj crkvi kod dede na granici Rumunije i sve te uzbudljive događaje iz 48. Onda sam pomislio, pošto sam u Sarajevu živao skoro 30 godina, da napravim film posvećen Sarajevu. Ali šta je zanimljivo u istoriji Sarajeva? Dva događaja u 20. veku. Jedno je atentat, to je politička tema, nisam zainteresovan. Drugo je olimpijada, to je sportska tema, također nisam zainteresovan. Ali pošto sam počeo da predajem istoriju filma, to sam povezao sa motivom da kroz priču o porodici Antona Valića, prvog zvaničnog bosanskog, odnosno domaćeg snimatelja filmskog, prelomim te događaje pripreme za atentat i povežem ih na kraju u onoj činjenici da je Anton Valić snimio dokumentarne snimke vezane za atentat, prizor u oči i posle atentata. Znači, u filmu Od zlata jabuka ja sam rekonstruisao moje sobstveno detinjstvo. Ovde sam rekonstruisao detinjstvo kinematografije, znači pionire filma na našem tlu. To je bilo, znači, pred Prvi svetski rat. A to dokazuje i sudbina ovog filma, koji je sticajem okolnosti predvideo šta će se dogoditi na kraju 20. veka u Sarajevu, slično nešto kao početkom veka, ali jedino nisam predvideo da će i moj film biti žrtva tih zbivanja i da ću 17 godina se borim da bi ga završio. Da, to je veoma interesantno, s obzirom na to da je film počeo sa postprodukcijom 1991. Tu je stao i nastupili su nemiri koji su zahvatili područje SFRJ. Kakva je bila sudbina tog filma i šta se dešavalo do 2007. i naravno nakon 2007. Neko je rekao, sudbina mog filma je za Ginisa, 17 godina borbe za film. Naravno, činjenica da je buknuo rat, opet u Sarajevu, da je Sarajevo opet bilo u centru svega, da je Evropa počela opet da se komada kao u ono vreme. Sve je to učinilo da postoji bar jedno 5-6 godina objektivnih prepreka da se završi. Mi se sada nalazimo u kafani Zlatna Moruna. Koliko je ona značila za vaš film i šta je ona značila za atentat? Pa ovde im je bilo stecište. Ovde su dolazili upravo ta trojica koji su udarna trojka u atentatu. Kao izvršioci atentata bilo ih je šest. Trojica su se međusobno poznavali, družili, dvojica i jedan. Ali te tri grupe nisu se međusobno kontaktirale ni znale. To je koordinisao Danilo Ilić, neposredni organizator atentata u Sarajevu.
Ova trojica, to su Nedeljko Čabrinović, Gavrilo Princip i Trifko Grabež, su se sastali ovde u Zlatnoj Moruni. I u mom filmu postoji taj detalj. I šta treba da učini? Kada sestra Nedeljka Čabrinovića, Jovanka, šalje pismo i diktira ovome glavnom junaku Antonu Valiću, jer su prijatelji i školski drugovi, on je zaljubljen u nju, a ona sarađuje sa bratom koji je anarhista, revolucionar i pripadnik Mlade Bosne, to ćemo da rastumačimo malo kasnije. Naime, ona diktira jer ne želi da, prvo, da rukom ispiše adresu, nego ovaj napisuje mašini. Ona mu kaže, poslat ćeš ovo pismo, ubacit ćeš u sandvič. On kaže, pa nema adrese, otkucaj na svoje mašine. I ona mu diktira, Nedeljka Čabrinović, kafana Zlatna Moruna, Beograd. To je ključni moment u filmu za one koji znaju o čemu se radi. Ja sam dozirao tu dramaturgiju tako da se dodaju elementi dramatični jedan po jedan, sloj po sloj, i vode do rasprskavanja. Naravno, neki sve to znaju, pa se unapred uzbude, ili kad ja napišem na onome, to izgovori Fabricio, koji je narator, kad sviće 28. juni, kad samo kaže to, Venti Otto, Giulio, on je Italijan, 28. juni, 1914. rano jutro. I vidimo kako ulazi Danilo Ilić, jer je kod njega stanovao Gavrilo Princip, da probudi Gavrila Principa. Tu se onaj ko zna čemu se radi na Eži, tu počinje dan D, najduži dan u istoriji 20. veka. Ne ovaj dan D koji je bio ovih dana iskrcavanje u Normandiji. Dan D je kad su ovi mladići krenuli u akciju. Oni su to zvali direktna akcija, nisu zvali ni terorizam, ni... I ja sam to i razjasnio u filmu. Ima scena u kojoj Vlado Gaćinović, koji je bio ideolog Mlade Bosne u Beču, razgovara sa Perom Sljepčevićem. Pero Sljepčević je bio član te organizacije, ali je bio protiv tih metoda i on kaže, mi jesmo za revolucionarne metode, ali ne za terorizam. A Gaćinović mu kaže, metodi direktne akcije nisu terorizam. I onda kaže još nešto, jer su planirali ubistvo cara Franje Josipa, koji je imao 90 godina. Ali, kaže, cilj akcije nije primeren, starije od umire. Moramo udariti u vitalni organ carevine. Tad je donešena odluka, i to je prvi sloj. Donešena odluka se ide u atentat na nekog drugog, a to je neki prestolonaslednik. E sad, da se vratim na ono što je rekao, da ću da pojasnim mladobosanci. Naziv Mlada Bosna nije korišćen u vreme dok su oni bili aktivni. To je kasnije, istoričari su to dodali. Čak sam ja prihvatio da pojednostavim stvari, jer svi njih nazivaju mladobosancima. Oni su bili đaci naprednjaci, takozvani. Oni su već u gimnaziji, a to je bio i Ivo Andrić, u tom odboru đaka naprednjaka, organizovali demonstracije 1912. koje sam ja rekonstruisao u detalje. Sam naziv Mlada Bosna je nastao kasnije. Istoričari su uzeli iz jednog teksta upravo koji je pisao Vlado Gaćinović i koji ima naziv Mlada Bosna. Međutim, poslednje, to je ta činjenica koju ja znam, poslednje je bilo to. Nikola Pašić, ovde predsednik vlade, i APIS odlučuju da spreče ne atentat, jer nisu ni znali, bilo je 20 pokušaja, nego pokušaj atentata. Jer su shvatili da bi to bilo jako loše za Srbiju. I Radomir Malobabić je poslat u Sarajevo dan pre ovog atentata, 27. juna,
da nagovori ove da odustanu od pokušaja. Međutim, tvrdoglavi Bosanci su rekli, neće oni nas da uče pameti. To znači do atentata nije trebalo da dođe. Činjenica da istoričari još nisu odgonetnuli zašto, suštinski zašto su ovi mladobosanci, tako ih sad zovemo, išli u akciju, u direktnu akciju, uopšte išli u pokušaj. A sam uspeh te akcije desio se pukim sticajem okolnosti. Naime, 6 atentatora bili su raspoređeni duž putanje kojem je trebao Ferdinand da prođe od vijećnice, jer je vijećnica tada bila skupština Bosne i Hercegovine. I kad je trebalo se vrati, naime, u odlasku je Nedeljko Čabrinović, koji je bio tu na obali, pokušao da baci bombu na auto u kome je bio Ferdinand. Bomba je pala iza leđa njihovih, okrznula čak ovu Sofiju, odskočila na zadnji deo kola i pala ispod sledećih kola i eksplodirala. Tim sledećim kolima je bio grof Merici, adjutant Ferdinandov, i ranjen je. I kad su došli u vijećnicu, imali predah, Ferdinand je bio jako ljut zbog tog incidenta i odlučio je da u povratku ne idu onim putem koji je bio predviđen da skrenu kod hotela Evrope tamo i onda prolaze, jer je špalir naroda čekao namešteno sve da dočekaju da mašu. Nego ljut je odlučio da ide pravo obalom do bolnice da poseti ovog Mericija. Šta se dogodilo? Svi su znali da ne treba skreću tu gde je sad taj muzej i principom osta. I šofer je skrenuo na desno. I onda počorek koji je stajao sa strane na onoj papuči od auta vikne, ja ne znam nemački, ali to sam naučio odavno, halt, vi faren, falš. Stoj, mi pogrešno vozimo. I šofer je stao. A na 2 metra je bio Gavrilo Princip. Oni stoje ispred njega. Znači, da su se kretali, bilo pravo, bilo desno, verovatno Gavrilo ne bi stigao da reaguje. Ovako, oni stoje ispred njega i verovatno on zažmurio i rekao sad ili nikad i pucao. Naravno, nije imao nameru da ubije Sofiju, to je slučajno, ali je hteo sebe da ubije, jer on je krenuo da puca u sebe, ali su ga sprečili. A Nedeljko Čabrinović, kad je bacio bombu, on je skočio u Miljacku i pokušao da popije otrov. Međutim, i to sprečili su ga, tako su oni svi uhapšeni. Ali šta je, to je da čisticaju okolnosti, da nije uspeo Čabrinovićev atentat i da je zbog toga Ferdinand promenio putanju, ali vozač nije znao. To je sticaj okolnosti. Ali kako je došlo do toga da oni pokušaju?